Dobrodošli na još jedan video sa nama u šumi. Evo, još jedno foliranje za spavanja. Od spavanja u stvari od prošle noći. Da ne pominjem da ne spavam u šumi, da je to čisto radi da lepše izgleda. Vatrica se ugasila, komarci su počeli pomalo da grickaju i sve je u redu. Sad ćemo se fino spakovati i polako da krenemo. Gdje ćemo? Tražimo reku. Na reka čuje se, a ne možemo nikako da je vidimo. Prvo ću da pokupim svoje đubre i ne ostavljam ništa za sebe. Frajer si ako pokupiš, ne ako ostaviš. To svi znamo, ali većina ljudi to ne radi, tako da ja ću svoje pokupiti. A bit ću u jednom sljedećih videa koliko sam đubreta od drugih ljudi pokupio. Vjerovatno nećete verovati. Evo, snimljeno. Evo, provjeravam vatru da li je ugašeno, da li sve kako treba, da možemo da nastavimo naš put. Treba dobro utvrditi da ništa ne dimi, da nema žara, da nema nečega. I naravno, sad sve treba ponovo spakovati. Ranac na leđa i idemo dalje. Mora se biti organizovan kad ste u šumi, morate tačno sve znati na kom mjestu se nalazi i gdje se nalazi. Inače ćete nešto izgubiti. A vjerovatno ste vidjeli kako imam sa crvenim kao trakicom obeleženo. Ta boja je jednostavno, ne postoji toliko u šumi. Tako i ako vam nešto ispadne da ne morate tražiti pola sata. Tu je, vidi se odmah. Da vam se zahvalim na gledanju, da vam se zahvalim na svemu, na svim komentarima i ako možete prihvatiti se i podijelite ovaj video s nekim koga možda interesuje da vidi. A mi nastavljamo kroz hod. Evo, video sam ovdje neke puževe, izgleda da su mrtvi, moram malo da sklonim travu. Ništa ne diram prstima, ali ne znate gdje je zmija. Evo ga puž, riknuo ko zna od kada. Ovaj deo je bio poplavljen, pod vodom je bio jedno vreme, tako da sve što je bilo na zemlji, sve što nije moglo da se popne na drvo, na brzinu, to je i uginulo. Ali mi idemo dalje. Probijamo se dalje kroz ovo šiblje, da ne kažem i šumu. Jeste i šuma i šiblje, ne znam nije šta. Ali eto, idemo, krećemo se. Polako. Komaraca još toliko nema, tako da je podnošljivo da se hoda. Ali čuo sam reku, ne mogu samo da uopšte provalim sa koje strane dolazi zvuk. U šumi sve što mislite da dolazi od napred, nekako dolazilo sa strane ili pozadi, nikad čovjek nije tačno. U svakom slučaju, ako se niste izgubili, ako ne znate ni gdje ćete ni šta ćete, onda niste ni izgubljeni. Idemo, hodamo, dok god se nešto ne nađe, neki vodič. Šta biste vi uradili da se izgubite u šumi? Da bi ostali na jednom mjestu ili bi čekali pomoć ili bi hodali dalje? Svi kažu sedi čekaj. Ja, brate, bi pičio. Čujem šumu iza ovoga ovdje, vidite ovo kako je to, kao zid. A ova trava, to je ona lepljiva trava što vam se lepi za noge. A kada dodam, ova lepljiva trava, kako god da hoćete da nazovete, je dobra za bubrege, za jetru, za slezinu, čisti krv i ublažuje sve upale koje možete imati u telu. Ljudi je seku, ljudi je trimuju, ljudi je bacaju, ali verujte mi da je jedna od boljih stvari koje možete pojesti ako imate ikakvih problema. A mi dalje idemo kroz šumu. Treba probiti ovaj zid. Čujem vodu, čujem reku baš blizu, ali ovo haos ovdje. Gdje sam se ja upustio? Moram, ne vredi. To je današnji zadatak. Najveći mi je fazon što kada ovo probijem moram da se vratim po kameru. To niko ne razume koliko je ovo u stvari teško.
3-4 sata snimanja, pola sata videa i to ako ste sretni. Ima koprive, ima svega, ima nekog trnja, nagrdio sam se, ali sam rešio da ovuda prođem. Tražio sam s druge strane, ali nije, isto je bilo, čak i gore u stvari. Morao sam čak i sa granjem da se borim. Ovako, ovo ću sad isečem sa svojom mačetom i idemo prema reci. Strava i užas. Nekako me ove ptičice vesele kad ih čujem, čujete ih i vi najvjerovatnije. Ali evo, još malo pa se probijam. Ne može se ovo nisati, ovo je haos totalno. Vučem, guram, ne vredi, to je to. I evo, izlazim, probijam se. Nevjerovatno, ko da sam u drugom svetu. A eno i reke. Možete da vidite korito. Evo je. Možda se može upisati koja riba. Samo treba prići. Treba neko sići do nje u stvari. To je najveći problem. Vidite kako je to strmo, nema šanse da se siđe ovdje. S druge strane je mnogo bolje, ali ja nisam s druge strane, tako da moram da tražim nekako prilaz. I ako siđem dole, šta ću onda? U vodi sam. Vidite kako je ovo odsečeno, ovo je litica čitavo. Idemo. Naći ja mjesto. Moram naći kako da priđem. Moram da vredi, to je rešeno danas da bude gotovo. Šta mislite, hoće li uspjeti? Ja se nadam da hoće, pa polako. A evo još nečega. Svi znate šta je ovo, kopriva. Skidam samo vrhove. Znate li zašto je dobra kopriva? Kopriva je dobra za ako imate problem sa gvožđem, isto je tako dobra za prostatu i krvnu sliku. Znate li šta je ovo? Znate li kako se zove ovo, da kažem, korov? Mnogi koriste za mnoge stvari. Ako znate, ostavite komentare. Evo sam našao još nešto, nemam pojma šta je. Ima gorak ukus, znači da nije dobro. Ako ne znate koja je trava jestiva, koja nije, uzmite komad, stavite u usta i držite 15 minuta. Ako vam utrnu jezik i desni, to je otrovna trava. Nemojte gutati to nikako. Evo malo i dalje se probijamo kroz divljinu. Reka je s druge strane, ali ovo haos. Ne može, stvarno se ne može prići. Moram nešto raditi ovdje. Vidim je tamo negdje u daljini, ali još je sve to nešto nizbrdo. Nema Boga da ću ja dole silaziti. Ako siđem, trebam vezati neki kanap ili nešto da mogu da se popnem nazad. A probit ću se ja do tamo baš da vidim ima li ikakav prilaz. Možda je nekad neki pecaraš nešto napravio. Ovo mi je na putu, pa ću ga iseći. Trulo je nesmetno. Džungla, divljina, divljina džungla. Možda ću se vratiti po ovo ako nađem ovdje mjesto da prespavam po fol, da zapalim vatru, ovo je dobro drvo, ovo dobro gori. I lakše će biti da se upali vatra sa suvim nego sa onim ko nešto vlažno, ne možeš mu ništa, boriš se sat vremena da onim kremenom upališ vatru. Evo našao sam jedno fino mjesto, dole je reka, nema šanse da mogu da priđem, tako da ćemo za danas da se usidrimo ovdje. Ovaj ćemo deo da očistimo, da vidimo šta možemo da napravimo za neki mali šalter, da zapalimo vatru, da nešto pojedemo. U stvari, danas jedemo ono što smo nabrali. Sve je u pitanju planiranja. Ako ćete negdje ostajati, da li imate dovoljno sredstava da napravite sebi sklonište,
da li imate dovoljno drva, da li ste na nekoj promaji koliko toliko da se odbranite od buba i komaraca. Gledajte dovoljno dobro, morate dobro pogledati da nema slučajno od nekih divljih životinja, nekih tragova, jer ako im je tu prolaz, doći i do tebe. Tako da ne želite da se susretnete s nekim oči u oči u sred noći. To bi baš bilo neprijatno, mogu reći. Tako da sve se mora pripremiti, u svemu se mora razmišljati, sve mora biti po nekom neviđenom, nepisanom pravilu ili planu. Nisu ludi ljudi koji ovo rade i imaju neki svoj sistem. Treba ih nekad pogledati. Ja sam gledao mnoge od ovih videa, neki su totalno nerealni, neki lažu, neki kradu, ne znam nija više šta. On ide u šumu, od jedan put našao odrezak, ajde bre, pečeno pile vrti, sad ga je on uhvatio. Ljudi bre, svega ima. Ali, ja lažem da spavam preko noći. U stvari ne lažem ako sam rekao tako da je to to. Evo vidite kako sad pripremam ovdje da napravim kao mali krov. Prolazio sam pored onog velikog lišća što zovu slonovo uši. Pa ću se vratiti po to da napravim sebi krov. Dok hoće kišica, neće kišica, ne znam ni ja. Tako da je bolje pripremiti se i imati nešto kako treba. Da se čovjek može zaštititi, naravno. Moram očistiti sve gdje ću da sednem, da se spustim, da imam prostora, da me ništa ne smeta, da me ništa ne bode, da imam i dobar pregled i da napravim malo promaje. Jer ovo je džungla ovdje, ne može se preko videa toliko vidjeti koliko je ovo stvarno svega ima oko tebe. Normalno rano ćemo dokačimo, da znamo tačno gdje je u slučaju da treba bežati, odmah da se kupi i da se fura. Evo ono lišće što sam vam rekao pre par sekundi. Sad ću njega da upletem u ovaj ram što sam napravio od ovog drveća. Evo vidite. Ovo je isto jednostavan način, neko malo šaltera za par dana najviše. Ako stvarno hoćete negdje da ostanete na neko duže vreme, treba nešto mnogo čvršće da bude. Treba se napraviti kamin, treba se napraviti dosta toga. Jer ovo kuvanje na otvorene vatri je najneefikasnije, što bi rekao. Najbolje na nekom malom kaminčiću ili nešto tako. Evo vidite kako sad upličem ovu granu ovdje, da napravim da mogu da stavljam ovo veliko lišće. Stavit ću ja još koju tu. Jer jako je bitno da ima šta da drži sve to. Dune mali vetar, ovdje sve dođe u ovo. Evo vidite kako ubacujem jedan po jedan list. Krećemo dozgo, naravno, da je sve jedan list koji ide od ozgo prekriva onaj ispod. U slučaju kiše da ne prokišnjava. Veoma efikasan proces, veoma efikasno da se čovjek zaštiti. Svi u nekom sistemu hoće da naprave neko sklonište da bude kao trosobna kuća. Ne, treba vam dovoljno da budete suvi, da vam bude toplo i da možete da se ispružite. Čak i da se ne ispružite, ako treba da sedite i da spavate, sedite i spavajte. Ali je najbitnije da ste sklonjeni. Ako negdje duže ostajete, to je već druga stvar. Ako ćete praviti sebi kolibu ili praviti neko veće sklonište ili živjeti u pećini, nije ni bitno. To je već druga stvar. A ovo sve što se radi danas za danas i sutra se odlazi, nema potrebe izgubiti 5 sati vremena. Treba što brže i što efikasnije završiti. Naravno, treba se sve pregledati da li gde ima neki otvor ili nešto da može da kiša prođe, da može vetar da prođe ili šta god da. Od buba i komaraca se ne možete zaštititi, to je zapisano, tako da je za to potrebne vatre. A i vatra treba biti zaklonjena. U slučaju da počne kiša, tek ste ga onda ugasili od komaraca. Švedski sto. A i ja sam švedski sto. Neko mi u komentaru je rekao da sam pravi švedski sto u majici kratkih rukava u sred šume sa 1.000.000 komaraca. Evo sad vidite ovdje čistim ovaj deo gdje ću da sedim, gdje će vatra da bude, čistim sve baš da bude uredno i kako treba.
da mi ništa nije na putu. Jedanput kad se čovjek spusti, treba i da odmori. Ne treba svaki čas nešto da radi. Drva treba prikupiti, svega treba navući. Tako da jedanput kad ste završili, kad krenete da kuvate, da vam je sve pri ruci. Hvala Bogu, suvo granja ima, hvala Bogu svega ima što mi treba za to. Ne moram da jurcam, ne moram da hodam okolo. Bar je to neka beneficija što bi rekao. Naravno, opet ću pripremiti sva drva, od najsitnijih do najkrupnijih. Opet ćemo praviti piljevinu, ona više kao da bude prašina, da može onaj kremen da ga zapali. Kad budem sve sredio, sve složio, onda palimo vatru. Evo sada pravim tu kao piljevinu, pravim kao te male bakice. To je baš efikasan fazon. To sam negdje vidio na YouTube od čoveka. Iznenadio sam se kako je dobro. Jer jedno čim krene da gori, automatski sve ostalo hvata i širi se. Prava stvar. Ali koja je lepota biti u ovoj prirodi. Čujete ptice, čujete tamo neke životinje, negdje malo dalje od vas, naravno, nijedna neće blizu čoveka, posebno ako se vatra upali. Stvarno je nevjerovatno. Probajte ljudi, ako niste, to je posebna neka ljubav, kad ste spojeni sa prirodom. Evo vidite, pravim još ovih, jer svaki put ranije kad sam palio vatru nisam ih imao dovoljno. Taman krene i ne stignem da zapalim sve, tako da ću sada da stavim dosta više. I ajmo sada, udri po kremenu. Ovo, ako iko želi ikada da išta proba da radi u prirodi, ovo mu je broj jedna situacija da nauči. Ovo paljenje vatre ovako je, što god više i duže radite, lakše ide. Više se razumete u to. Znate i ugao, znate i koje drvo i šta sve treba da se pripremi, da se namesti. Evo vidite, ja ovo drljam ovde, sad ću to. Nije uspelo prvi put, ali evo ga, vidite kako to krene. Kakav je to osjećaj, ljudi, samo da znate. Nema šibice, nema upaljača. I kad skontate i ne treba vam. Evo je, krene vatrica, sad će komarci da odu od mene i sve će biti bolje. Svima će biti lakše, samo ne komarcima. Oni ne traže koga će da kolju. Vidite kako to mora polako, malo po malo. Jer sad ako se baci gomila, zagušit će se. Dan je stvarno bio prelep. Sunčano, nije bilo ni vlage u vazduhu, baš je bilo dobro. Evo ja krećem sa svojom vatrom i još malo pa ćemo početi da kuvamo.
A evo i ono što sam prikupio danas uz put. Sad ćemo to sve polako da skuvamo i da napravimo jednu dobru supu. Čaj, čorbu, kako god hoćete nazovete. Prvo ćemo da napravimo jedan ram, da to nešto kao tronožac, da mogu da stavim svoju malu činiju u kojoj ću kuvati. A prvo malo da sednem i da odmorim, tako je najbolje. Evo, i da razvrstam svoje travke koje sam prikupio. Koprivu stavljam malo iznad vatre. Ovi gornji delovi i ne bodu, ne žare, ali ako ih malo stavite iznad vatre, onda ste slobodni. Neće vas uopšte povrediti. Malo, treba dati malo i dobar miris dima svemu tome. Baš da bude, kad se jede, znaš kako dobar osjećaj, kako dobar ukus ima. A naravno, može se jesti i živo, ne fali mu ništa. I pravo je ukusno. Ima miris dima, kao da je dimljena kopriva. Evo sad ću zabiti ovo granje u zemlju da može držati moj mali pot za kuvanje. Evo ga, šta mislite, je li ovo dobro? Ja mislim da je dobro. Sad ćemo fino sipati vodu. I nije bilo dobro. Za malo nisam i vatru ugasio. Sve sam zeznuo. Moram popraviti i namestiti da ide ponovo. Pa ćemo opet dodati vodu, a nema baš puno vode, ovo mi je sve. To je sve što sam ponao sa sobom. Sad ćemo fino da raspalimo vatru i idemo da kuvamo. Vidite kako odvajam lišće od one lepljive trave. Jede se i stablo, jede se i koren, jede se sve, ali neću kuvati toliko dugo da ga dobro rasturim, da može da se normalno sažvaće. Tako da samo lišće koristim, jer će se u isto vreme skuvati sa koprivom, a i sa onim belim cvetom za koje sam vas pitao, znate li šta je. A jestivo je i dobro je za vas.
I evo, opet je palo. Sad ću morati da ispravim, da podignem. I ludak uzeo prstima, sad sam se spržio i to ti je. Pa da probamo još jedan put, valjda će biti bolje ovaj put. Ptice su nevjerovatne, stvarno sam uživao. Kako je lepo kad se čuju, kako pevaju, to je haos, lepota. Evo sad ću da skinem, da opet ne prospem. I polako da se namestim i da pojedem. To toliko daje energije da nije normalno. Probajte, nećete verovati. Moram sebi da napravim nešto s čim ću jesti. Pa ću uzeti kao rašljice, dve dugačke grančice koje su zajedno i onda ćemo koristimo kao chopsticks. Joj, da samo znate kako je ukusno, nevjerovatno. Morate probati, morate ozbiljno probati. Ukus je nešto između slatko i kiselo. Odlično, stvarno nevjerovatno. Trebate probati.
Šta mislite? Da li bi ovo nešto, ovako nešto probali? Baš me živo interesuje. Sam li jedini manijak? Tako, sada kad smo jeli, možemo malo i da odmorimo. Žao mi je što nisam mogao naći put do reke, ali sutra će biti. Ne odustajem. Ali je klopa dobra. Moram ovo kući jesti u civilizaciju. Hvala vam na gledanju, hvala vam na pažnji. Hvala vam što ste bili s nama u ovoj avanturi. Vidimo se ponovo, ubrzo, uskoro. Do sljedećeg puta. Ćao.